David. Mi smo mu zahvalni. Bićemo mu zahvalni ceo život. Hvala, Davide. Dan. Obići ćemo i neke usput vinarije. Pokazat ćemo vam sve to lepo kako izgleda. Ali ono što je najbitnije od svega, Anđica će imati prilike da proba neka nova vina. Za sve one koji nisu znali, koji me ne znaju, meni je vino jedno od najomiljenijih alkoholnih pića. Tako da vidimo se uskoro! Hvala. Meni je prijatno. Za sada, ja se nadam da će tako i bukvalno samo manje broj prostorije, koliko da kažem da ima, ali ovdje je 90% vina sigurno. Da ima mi ostaje nešto fino kući, kako da kažem. Dobar dan. Kako ste rekli da se zove prostor, to jest? Betonski tank. Tank? Da. Danas se trušeni koristi. Ovo su arhive u ovim odajicama. Svake godine se ostavi određena količina vina, pa se prati što se dešava sa vinom u arhivama, kako se menja, kakve arome, koliko ima, koliko dugo može da ostane u boci. Dobro. A ovo su amfore. One vam služe za proces fermentacije. Ukupavaju se u zemlju zato što zemlja u stvari regulator temperature. Znači da bude jednaka uvek temperatura, da bude hladna, jel? Da ne bude toplo, to ne valja kad je fermentacija u pitanju. U amforu se smišta zajedno groženi sok
ali sa pokožicom od grožđa i koristi se belo grožđe. Trenutno smo u vinariji Kovačević. Došli smo malo da popamo hranu i ostale stvarčice, vidjet ćete uskoro. It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait. Gde smo? Šta smo? Kako smo? Završili smo obilazak restorana Kovačević. Najeli se. Sada idemo u obilazak Novog Sada.